Mladi filozofi danas maksimalno filozofiraju, fantastično muško društvo, za početak moj izuzetno drag, što bi rekli malo pleonazam, predragi kolega Petar Janošević. I Filip Maksimović. Obožavam pokazivanje rukom. Tako je. Pa reci šta sam ti rekao malo pre. Rekao si mi da moram da budem stalno obrijan, što bi se rekao, stil manekena fresh and clean. Zašto? Zato što su danas s nama u goste došli dva izuzetno poznata modela. Doajen. Đorđe Pavlov, Đoka Cortina. Tina i neko Miloš. Ko ide putem Doajena, a to je naravno... Miloš Micović. Miloš, naravno... Micović. A znaš zašto sam rekao Micović? Jer je on Mr. Micović na Instagramu. Znam, pa vidi. Kad bi njega mogli da pohvatamo na Instagramu koliko je puta promenio svoj nickname, ja ne znam da li on sam zna šta je sve. A ja nisam znao da je menjao, osim da menja frizuru svaki čas. Za početak, dobar vam dan, dobro nam došli ili dobroveče, pošto mi znamo da se emitujemo u različitim terminima. Kako ste? Ko će prvi? Ja sam dosta dobro sa tendencijom da budem još bolje. Ja znam da je vaša tendencija, ja moram da kažem, pošto mi se trudimo da goste koje zovemo u emisiju na neki način privatno poznajemo, pratimo njihov rad i tako dalje. Ono što ja znam da vi izuzetno vodite računa o svom telesnom, da ne kažem vizuelnom izgledu, da trčite, da vežbate i pored toga što ste ugostitelj tolike godine i imate epitet, da ne kažem nadimak, Cortina po čuvenoj pizzeriji koju ste držali, koliko ja znam, prvoj u gradu koja je postojala, tako bar ja imam tu informaciju, znam da se vi izuzetno bavite svojim telom, što možemo i da vidimo. Vi znate delimičnu istinu. Ja se izuzetno bavim svojim telom, ali pošto čovjek je jedinstvo tela i duha, ja se takođe izuzetno bavim i svojim duhom. Inače, Cortina je bila pizzerija, ali taj nadimak je već bio meni prikačen par godina ranije, a u pitanju je automobil Ford Cortina, čiji je vlasnik bio moj tata, a ja sam ga kad god bi tata otputovao negde, a često je putovao, hvala Bogu, koristio onako ilegalno. Znači da razbijemo u stvari taj čuveni mit. Ja sam očekivao da ćete mi kao sportista reći da je možda čuveni skijalište Cortina d'Ampezzo. Cortina d'Ampezzo je skijalište gde ja skijam dugo i jako volim da skijam, ali tek pre par godina sam prvi put uspeo sebe da organizujem i da se materializujem u Cortini d'Ampezzo i to je stvarno fantastično. Skijalište, grad je divan, lep, ali upeglan, napucan, skup, kođavo i tako. Grad sam po sebi na mene nije ostavio neki poseban utisak. A na vaš novčanik jeste? Trudio sam se da se stavim pod apsolutnu kontrolu. Stavljao sam sebe pod dominaciju racija. Nisam hteo da dozvolim iracionalnom delu sebe da tu ima svega i svačega. Ali te staze su stvarno fantastične. Evo, Petar će da pita sada Miloša, ali ja ne mogu da još jedno pita. A šta će da pita, Miloša? Prosto mora da ode u etar. To je ono klasično pitanje kada mlađi, srednji godina, u drugoj dobi, trećoj dobi, kako god, kakav god da je miks života, vas ne možemo da ne pitamo. Zamislite kad nekog pitate, kaže, otkrite mi vašu tajnu. Ali ja ne mogu to da vas ne pitam kako god to zvučalo stereotipno, televizijski, novinarski, kako god. Šta je tajna vašeg trajanja? Ne na pisti, nego kako izgledate tako dobro. Ja bih rekao da vi nosite veličinu farmerke koju ste nosili pre 30 godina. To je ono što moram da vas pitam. Pa to je vrlo jednostavno. Pitanje je jednostavno, a odgovor još jednostavno. To je stvar odluke. A kako se stavite pod kontrolu? Ja sam malo mlađi od vas, a nema kontrole apsolutno. Znači, kontrola ne postoji. Sem u autobusu, ako se baš vozim, autobus mi pođe kontrola. Pa ja bih pretpostavljao da to stvar, kao što rekao, prvi korak je odluka, a drugi korak je jednostavno vežbati to. Sad hoću da pojedem nešto slatko. A ne, Đorđe, sačekaj, ima vremena. Ima vreme kad će to slatko da dođe na red i tako dalje. A da li su tu još možda uključeni, evo ja prepuštam mom kolegi, uvek se trudimo da budemo, što se kaže, kompatibilni. Da li postoje možda neke
drevne, kako se to kaže u žargonu, istočnjačke neke verovanja, vežbe, mozak, oslobađanje, šetanje u šumi, razgovor s drvetom. Ne znam, možete, jer prosto kod vas ne možete, da, bar meni, ne možete da ne možete mi to sakrijete, da je samo fizička aktivnost i trčanje. Ja znam da kod vas sigurno, ja ne znam te detalje iz vašeg života, sigurno postoji neka viša instanca, da su to neke knjige sa nekom dubokom temom. Kako uspevate da taj um sačuvate? To vas... Ja pre svega sam na dosta velikoj suplementaciji tih nekih potrebnih elemenata po nekom svom kriterijumu koje sam otkrio i ja to koristim u velikim količinama. Sad, recimo, ovog trenutka koristim nekakvu ječmenu travu, inače sam koristio moringu, ovo, ono i tako dalje. Neke vitamine B, ove... razne komplekse. Razne komplekse i tako dalje. Zeleni čaj, čija seme i tako dalje. To i dalje sve koristim, ali kažem, trenutno najviše radim na tom zelenom ječmu. A nisam stigao da razgovaram, do toga da razgovaram s drvetom. Naravno, ja sam dugo bio u nekakvim istočnjačkim sportovima i tu ima jedan mali deo te neke meditacije i komplementacije. I moram kažem jednu stvar, ako imam vremena. Kad sam intenzivno vežbao karate, isto tako sam intenzivno igrao poker. I dok sam intenzivno vežbao karate, ja sam sve njih drao na pokeru. A onda kad sam prestao da vežbam karate, onda su oni meni odradili na pokeru. Pa znači, lepo sam rekao kombinacija, jer to se vidi. Raznih, idemo na zdravlje i na uživanje. A Miloše, što ti vežbaš? Pa ja sam u teretani već jako dugo, imam 13 godina, mislim, da kažem, staž u teretani u istoj, jer mi je nekako kao druga kuća, da kažem. Ali sam se i pre toga bavio svim živim sportima. Trenirao sam i karate kao klinac, i košarku, i fudbal. Išao sam na ples čak, tako da ono, generalno, kroz moj život uvijek je postojala neka fizička... Evo, još ovdje sa nama zvezde, možeš odmah da se uvatiš da plešeš sa zvezde. A ti si ono kao ples do zvezde. To ti kažem. Da. Pa, da li tebe nagnalo da ideš u teretanu to što si teo da se baviš modelingom ili zato što si se okrenuo kultu tela, pa onda duha? Pa ne znam, meni je uvijek, mislim nije uvijek, ali generalno mi je od kad sam bio mali, shvatio sam da jednostavno želim da se bavim tim. Znači, uvijek je bila neophodna meni neka fizička aktivnost. Sportom ili modelingom? Fizička aktivnost. A modeling je došao nekako naknadno preko UMS-a, gdje sam ja kao klinac skontao da je to kao... To me zanima i mogu biti tim da se bavim, ali sam te kasnije zavolio kad sam naravno stao i prvi put prošetao pistom. Ti imaš rođenog brata koji je također bio model i sad možda modeliš, ali znam da ste vas dvojica jako posvećeni sportu. Da. I eto, s obzirom da kažeš da si 13 godina u istoj teretani, da li si već možda došao, što se kaže, do tog nivoa, da možda budeš profesionalni, personalni, da kažemo, lični trener, možda to već radiš, zato što znamo da si s druge strane naklonjen i muzici, što može da se vidi na tvom Instagram profilu. Yes. A opet ono što možda naši gledaoci ne znaju, ti si izuzetno poznat na pisti, ali si ti od sebe napravio vrlo komercijalno lice. Kako bih rekao, kad neko kaže zovite Miloša Mićovića, zna se iz kog razloga tebe zovu. Ili da glumiš u dobroj reklami, ili da glumiš. Znači, nisi ostao samo maneken na pisti. Da, nego si se dosta brzo komercijalizovao u smislu da te ljudi prepoznaju, a ne da radiš, ti podjednako radiš i komercijalne poslove i fashion revije. Znači, radiš full modu sa sve sajzom koji imaš, koji generalno nije mnogo za fashion, ali te kreatori uvek uzimaju za razno razne uloge ili radiš, kažem, opet nešto ali što je komercijalno, ali pričam generalno si se komercijalizao, posto si prepoznatljiv. Ne sad to kao superstar, ali da, svi da, u poslu da. Kada treba da se zoveš za određene poslove koji se tiču modelinga, reklama, bilo čega, uvek znaju da treba da pozovu tebe. Pa znate kako, revije su, mislim, kad sam krenuo da se bavim tim, to mi je bilo ekstremno interesantno i dan danas je volim to. To je drugačiji fazon, a... U sklopu, da kažemo, modelinga ili ti mode dolazi opet i, da kažemo, ta gluma, znači koja je neophodna eto, za reklame, za... Spotove, za sve što si radi. Za ono što donosi novac u nekom momentu, je li tako? Jesno. Jel, od piste se mnogo leba najesti nećeš kod to je više, da, neka stvar reklame. Pa, logično. Čak ni u ovom momentu ni od svetske piste, ni svetski modeli, njihove kolege koji rade svetske piste, više nema. Upravo je to i detalj koji želimo da postavimo pitanje
Đorđe, vama, u vaše vreme, kada je bila velika Jugoslavija, mi znamo da ste i vi i vaše kolege bukvalno u danu putovali avionom sa jednog dela zemlje na drugi deo zemlje da stignete da radite sve revije i sve ono što se tada očekivalo od vas. Ne zato što ste bili mala grupa, nego je bila ogromna industrija. Tačno je bila ogromna industrija, a mi smo bili mala grupa, ali vrlo kvalitetna. Mm-hmm. I onda su se priredbe, revije, slikanja prilagođavala našem slobodnom vremenu. Mm-hmm. Tako da su, recimo, planirali neki Slovenci neki za 11. maj. Mi bi rekli, mi ne možemo, kad možete, 18. maja, ok, 18. maja pomeraju celu priredbu za 18. maj. Mm-hmm. Tako je to bilo. A mi smo to neka se desilo, rekao to avionom, nego u kolima, Srbija cela, Makedonija, to spavali smo u kolima, da. Mm-hmm. Mi znamo da ste u svoje vreme prosto vas par muških modela ste ostavili, što se kaže. Evo sad da gledamo iz novijeg doba Đorđa Napisti. Pa ovo da kažemo, jedina muška modna revija na kojoj se manekeni svih starosnih dobi, svih, da kažemo, različitih prezentacija svoje karijere sreća, to je čuvena revija Pal Zileri, gde isključivo rade samo muškarci. Ponekad kao gostujuće dođe neka predstavnica, da kažemo, ženskog pola i vi se na toj reviji, naprijed tu obično bude, znamo da to organizuje, da kažemo, ispred Pal Zilerija Jelena Mladenović do AN našeg manekenstva kao koreograf, i da tu bude, na primjer, vas minimum 30-40 manekena. Vi ste imali x puta priliku da sarađujete sa mnogo mlađim kolegama, sa nekim srednjeg dobi, malo možda neke, da kažemo, treće dobi, i svi ste u miksu i svi radite istu reviju. To generalno nemamo prilike da vidimo baš u svetu. Pa jeste, na taj način. Da nema, da. Mm-hmm. Pa dobre. U svetu nemamo prilike da vidimo nikada mix i match. Jako retko, možda Dolce & Gabbana. Sad je malo kada počelo. Imaju, pa iskombinuju influencere, mm-hmm, poznate, starije, mlađe i tako dalje. Ali nekako je uvek okrenuto nekoj najnovijoj manekenskoj postavci. Govorimo o velikim brendovima kao što su Chanel, Dior. Dobro, sad su počeli malo, sad je opet najnoviji trend da se manekeni koji su različite starosne dobi vraćaju na pistu, između ostalog svi svetski modeli koje možemo da vidimo, Mark Van Den Loo ili ne znam, Tony Ward, čuveni koji je bio sa Madonom, ili razni drugi. Pa i braća Sampaio. Upravo, ovaj su se vratili na piste. E sad, to je jedno vrlo diskutabilno pitanje. Da li se oni vraćaju na piste zato što ti koji su došli novi nisu interesantni, ili ti koji su novi, super slatki, zgodni, mega mršavi, mega super zgodni, s druge strane potpuno različitih tipova, ne mogu da prodaju određene vrste proizvoda u ovom konglomeratskom i, da kažemo, mega potrošačkom društvu. Šta vi kažete? Pa ja ne znam šta kažem. Ja samo znam da ja mogu da nosim određenu, ako govorimo o fashion biznisu, određenu vrstu garderobe. Ne mogu da nosim baš nešto što je previše mladalačko. Mladalačko bio bi smešan, bio bi kao karikatura. Ali ako, recimo, postoje takvi modeli za nekog ko je srednjih godina, ja to mogu da radim. Drugo bi bilo sve glupo. Pa Miloš je nosio svašta na pisti. Ti si od odela do kreacija nekih cyber mladih kreatora nosi. Pa jaz, meni u početku bilo dosta zanimljivo da radim, recimo, ne znam, donji veš ili... Jer kao, ajde, ulagao sam toliko vremena taj trening, kao moram da se vidi. Šalim se, a i ne. Pa da, kao telom. Tako sam odradio donji veš i volio sam da radim odela. Pa ti si u stvari srpska Ellie McPherson, samo Miloš Mićević. Mislim, kao body. Pa to je to telo, pa kako? Ali sam za odela, recimo, bio mlad dosta. Mm-hmm. Imao sam baby face, mm-hmm, mislim, u tim nekim godinama kad sam krenuo. Tako da nekako nisam bio možda previše ozbiljan za odelo. Kad nosiš odelo, ipak treba da ličiš na muškarca donekle. I možda i bolje kad si stariji nego kad si onako mlađi, pa si baby face, nekako ne ide, nije matura, ono, mislim i... Pogrešna interpretacija mature u Srbiji kada decu od 14 godina obuku odela. Sad da, samo da ne bude mature. Drugo je košuljica, drugo je kad si stvarno full odelo. Ne znam, to mi je bilo zanimljivo. A kasnije su mi bile naravno zanimljive druge neke eksperimenti, da kažemo, mm-hmm, sa šminkom, sa drugom garderobom, sa ovim, s onim. Jer kasnije prosto shvatiš ti si tu, to je tvoj posao. Mi ćemo sada da idemo na našu stalnu rubriku koja se zove Bili smo. Dragan Ognjenović važi za
našu najbolju kreatorku neke novije, da kažemo, istorije. I eto, ja mogu da budem sad malo neskroman. Imam tu čast da me Dragan Ognjenović pre par sezona pitala da li ću biti večno njen muški maneken. Ja kažem, a ti jesi bio, baš sad to hoću da kažem, da si ti nosio model na reviji Dragana Ognjenovića. Iako reko, ti mene smatraš za takvim, ovo mi je, na primjer, već 10. revija. Prvo mi je bilo malo čudno. Pa onda sam rekao, ok, ako je Dragan Ognjenović srpski Chanel, pa li ima veće inspiracije i većeg uspeha za nekoga da te neko na totalnom kraju te vrste karijere nagradi, tako što te svaki put, kao što je Đorđe imao prilike da radi za mnoge kreatore, pa i ti, kad uvek, na primjer, bude neki kreator, bude revija, i uvek vidimo Miloša. I kaže, pa otkud? Zato što si inspiracija tom nekom. Tako da idemo u studio Zoom, da vidimo kako je Dragana uradila poslednju kolekciju za proleće leto i vraćamo se u studio. Modni filozofi večeras, kao što možete da vidite na fantastičnoj reviji prezentaciji kolekcije Proleće leto, Dragan Ognjenović, prvi put kod nas u zemlji direktan live streaming revije koji možete videti na Draganinom sajtu. Dragan Ognjenović, pored mene Milica Lešić, jedna od naših najpoznatijih manekenki, da kažem, modela ikada, i pored nje Igor, jedan od najpoznatijih naših modela koji izgleda kao sa svetske piste. Milice, kako ti je bilo večeras na reviji? Sjajno. Kao i uvek, naravno da jesam. Igore, kako ti je bilo večeras? Fenomenalno. Kod Dragane kao i uvek. Minimalizam uz savršen performans. Kako ti je bilo večeras? Bilo mi je fenomenalno, obožavam ovu ekipu, obožavam ovu ekipu i Draganu i super, super, super. Sad smo imali prilike prvi put u Srbiji da vidimo live stream i da vidimo reviju u formi fotosessiona, ali reviju kao da smo se potkali za lookbook, u stvari smo mi sve vreme hodali kao na pisti. Pa to je dobra prilika da se malo to isfotografiše, da možda i ljudi koji nisu gledali takve stvari, ono, da ih vide, jer zapravo svi vide fotografiju, retko se viđa fotosession. Mi iz posla naravno znamo, ali možda drugi ne znaju. Šta ti je, Dušo, bio detalj za ovu kolekciju? Šta je bio neki pik? Pošto znam sigurno šta će ti biti za sledeću farba, isfarbane stvari. Dobro. Šta je bila inspiracija? Inspiracija je tako nekako došla sa svih strana. Nekako su sad... Sam vidio neku liniju kao Federine. Jeste ta žvrljotina, jeste ta žvrljotina u suštini crtež, ali sve je ovo crtež, samo što se neki vidi, neki se ne vidi. Koliko ti uživaš da radiš sa svojom presadkom Draganom Revi? Najviše, to mi je jedna od omiljenih stvari. Kaži mi, pored toga što si, da kažem, uvek na Draganinim Revijama poslednjih minimum 5 godina, šta je nešto što tebe zaokuplja kao jednu mladu tinejdžerku u svakodnevnom životu? Svakako moda, modeling. Evo nas u studiju sa našim dragim gostima, Đorđem Pavlovim, Đokom Kortinom i Milošem Mićevićem. Kako vam se dopala revija? Bilo čarobno? Super je bilo. Dragana uvek svoja. Ali pazi, ovog puta je revija bila photoshooting. Pa evo, ono što zato je bilo u studiju Zoom. Evo ono što ću vam reći za u ovom današnjem izdanju emisije Modni filozof i uopšte našim dragim gledocima, a to je da je Dragana opet pokazala da ide ispred vremena. I ono što mi se kod nje najviše sviđa, što jednostavnost koju vas dvojica kao naši današnji gosti bez ikakvog laskanja u stvari propagirate u vašem životu.
a to je da je ona napravila reviju u fotostudiju gde su se u toku reviju u stvari radile lookbook fotografije. Sva publika je mogla da prisustuje tome, a svi manekeni do jednog su hodali u formi revije. Jelena Mladenović je radila koreografiju, znači bila je direktno pista, skroz sve, obilazak, dolazak, tačka A, tačka B, poza, sve. I, naravno, manekeni koji su igrali, da kažem, izigravali asistente jedni drugima, tako što je svaki maneken posle onog koji je na pisti imao ulogu da mu doda određeni predmet, garderobni, asesoar itd., da bi on mogao da stane da pozira. I ono što je još jedan detalj, to znam sigurno da ni jedan kreator kod nas do sada u srpskoj modi nije uradio, bio je live streaming, takozvani direktan prenos revije na Draganinom zvaničnom sajtu. A što inače nije uopšte problem ovaj da se uradi, sem da se nešto plati, jel tako? Jel nekako se digitalizacija je sve prisutna u svakom segmentu života. I meni je nekada žao što gomila ljudi koji bi voljeli da posti neki modni događaj ne može, jel tako? I može da gleda to iz svoje fotelje, da ima live streaming na portalu tog dizajnera ili te kuće. Pa dobro, jeste da generalno ove aplikacije danas su omogućile te live-ove i mislim i Facebook i Instagram. Trebalo bi samo ljudi da iskoriste to, mislim, što da ne. To je, ta, to, je to kako izgleda biti maneken nekada i maneken sada. Pa to, to nekako ide... Budućnost toga svega. Svi mogu da gledaju u isto vreme ako želi, ako se to samo tehnički omogući. Ali Dragana je uvek želela da bude... Mislim, obojica poznate Dragana Ognjanovića. Dragana je vrlo specifična i uvek želi da bude drugačija. Mi Draganu ovde da dovedemo kod nas u studiju, ja ne znam kome treba da pišemo. Ona hoće, ali jednog dana sam. Upravo, ali jednog dana. Ove, ono što nas interesuje, Đorđe, kažite nam koliko je, na primjer, na vas... Pored života, opet se osvrćem na vašu viziju života, koliko je kod vas bitna era digitalizacije, obzirom da ste nam danas vas dvojica gosti, u Miloševom slučaju, prosto izvinite što mi govorimo u vaše ime, ali to je ono što možemo da vidimo o vama, Miloš je više nego posvećen mreži zvano Instagram, pa ga onda nema određeni period, pa onda opet kad shvati da hoće da se obrati svetu, on se umeđu vremenu bavi i muzikom, i svira, i uključuje se live, i u dva noću, i u pet, zato što ja spavam, ne spavam, pa onda ako uzmem telefon, ono mi blinka Miloš live, itd., itd. Koliko na vas utiče uopšte era digitalizacije? Pa ja sam old school, što se kaže, ali naravno ne smem da budem... Ali ima Instagram. Imam Instagram, imam Facebook i ne smem da budem... Zbog vašeg privatnog života ili zbog vašeg posla? Zbog mog posla. Moj privatni život mislim da više nikom nije interesantan, ali... A možda to vi mislite samo? Ali zbog mog posla ja moram da budem koliko toliko u žiži javnosti. Ja sam ugostitelj, ja... se time bavim, promovišem svoje ugostiteljske proizvode, restorane, kafiće koje ja radim, koje ja vodim itd. I kažem, učim ja to. Možda nisam završio drugi razred, ali blizu sam završen drugi razred. Kad završim četvrti razred, bit ću ekspert za te stvari. Ali Miloš ima premnogo slika iz frizerskog salona. Što si spominjao, malo pre sam čekirao njegov Instagram. Ti kod Mirka nisi pola slika. Imamo yes. Disciplinu i Mirka. To su onako na blic kad se pogleda noseće fotografije. Jeste, pa to su mi prijatelji. Dobro, Mirko, mislim, gledamo naravno da ono, bude i njemu neka reklama, mada nije da mu sad treba. Realno, Mirko već radite jako dugo i odličan na tom svom poslu. Ali eto, mi kako smo u salonu, to ispuca se ono 30 fotografija, onda meni to stoji kao u albumu i onda je kao žao mi da izbriša, i kao izbacit ću ponovo posle nekog vremena još neku kao fotku. Sa frizurom. Ja moram da vam kažem da mene malo Instagram nekada buni, zato što sam ja shvatio Instagram kao medij koji prati određenu osobu u sekundi gde je ona. Naprimer, vi odete u Milano i posle dve nedelje mi objavljujete fotke iz Milana, a u Beogradu ste. Pa da to treba da bude tad kad je to, a ne posle dve nedelje vi ste u Milanu. Mislim, šta, da je razumem, onda ste u Beogradu. Vrlo logično, vrlo logično. Vodit ću računa sledeći put. Pa, molim vas. A nismo čuli čime se Miloš bavi kada nije maneken? Sem što peva, ide kod Mirka u salon i...
Ja radim, šta radiš ti? Marketinški kao za neke lokale, evo sad konkretno za Temperament. Ne znam ste čuli Beto Kalebaš. Kako nismo, pa to rade sve top modeli, Helen Babić, tu je cela ekipa. Helen, da, radi marketing. Jeka, naša miljenica, kako bez Jelke Serde, pa kako? Pa svi ste tu, pa mi sve pratite, pa to su modni filozofi. Tu smo u tom lokalu, dovode se ljudi. Ajde se taj neki promo fazon. Jel ti vidiš da smo mi znali? A tamo ni idealna šansa da dođe. To je skaradno. A mi smo znali... Nikad nisu zvali, čovjek. Ma mi smo znali da današnji naši gosti idu samo iz modelinga u gostiteljstvo. Ja sam specijalno čarape s pomfritom obukao danas specijalno zbog vas. Nemoj posle kažete, tu modni filozofi nas dočekali ništa. Nit nam vodu dali, nit ništa. Pa kako? Ali ajde sada da vidimo reviju stranu Barberi. Upravo. Jer Barberi je jedan od prvih brendova koji upravo omogućio da možeš da live streaming imaš i da kupuješ u momentu dok traje revija. I ono što je još bitno da kažemo, da nema sezone, da je Ricardo Tisci, što bi rekli neki Tisci, evo upravo gledamo, prešao iz čuvenog Givenchya u Barberi i kompletno promenio logo Barberija. Sad je B i T kao Barberi i Tisci, čuveni italijanski dizajner. Evo možemo da vidimo upravo kako te zove, ženska revija, a sa, vidjet ćete, i muške manekene, trenutni trend, da kažemo, koji traje par sezona, da se na ženskim revijama ubacuje po koji muški maneken. Isto se to dešava na muškim manekenima, ubacuju se devojke, da kažemo, ženski modeli, da malo oplemene reviju. Ono što možemo da zaključimo, da se Barberi šara provlači čuvena Barberi tartan kocka, ne može kocka, tartan štampa, provlači, ali u njihovom slučaju i kocka, jer je to baš specifičan pattern, što bi se reklo šara, provlači na cipelama, na šavovima, više ne možete videti baš onako, evo su muški manekeni. Ali Barberi je potpuno promenio svoj vizualni identitet. Mm-hmm. Ti si prvo, kad kažeš Barberi, pomisliš na Barberi trenč, jel tako? To je večna stvar. I na Barberi pattern. Ovo kad pogledaš, ovo može bude i Oscar de la Renta. Upravo. ne mora da bude Barberi, jer oni nekako više nemašu printom karakterističnim. Naravno, zadržali su ga u kolekciji za sve one kupce koji obožavaju to da se vidi. Deo, da. Ali ovdje ga imamo isto, da kažemo, na rubovima, da kažemo na porubu, na mantilu, na cipelama, na devojkama, na rajsvešlusu, na minđušama, na nekim sitnim, da kažemo, detaljima su ostavili. To je opet neka nova vizija Barbere. Evo, da kažemo, i ono što je isto jako jako je prepoznatljivo za Barberi, da su kao i Chanel, svaki print koji može malo da podsjeti na Barberi, da ti daje u oku vizualnu asocijaciju kao print životinje, krava ili bilo šta. Evo, na primjer, ovdje zlatno i crno. Ove zlatne rese treba da asociraju na, evo, na primjer, ovdje ova dlaka od crne. Oni su stavili apsolutno to, to je Ricardo Tisci. Evo vidimo ovdje kao Bermude, Barberi. Stavili su naravno u kolekciju kao prepoznatljiv detalj. Ali vrlo nosiva kolekcija i Đorđe bi imao šta da ponese na pisti. I Đorđe i Miloš. Da, sigurno. Miloš bi imao šta da ponese. Miloš u Bermudama, a ovi malo cyber, a Đorđe camel coat, trench. Jel tako? Kako vam se dopada uopšte cela ova vizualna prezentacija, prostor, ovaj prosvetljeni fantastični panorama, stakleni krov, sve, evo nas ponovo u studiju, Miloš Mićović, Đorđe Pavlov, komentarišemo Barberi reviju iz Londona. Kako vam se dopalo ovo što ste vidjeli? Zanimljiva je jedna revija. Nažalost, ja baš ne vidim dovoljno dobro da bi baš identifikovao kako je to izgledalo u detalju. Generalno. A vidim da je šareno, da je jako veselo, da to dobro izgleda, da je interesantna ta, kao što ste rekli, ta pozicija te ovaj sale. I taj, jer biste nosili kao model. Barberi, ja imam jedan sako Barberi, zadnje 40 godina ga ne skidam sa sebe. Bravo. Ali da li biste, običan. Da li vidite sebe na reviji Barberija danas, 2019. godine? Pa mogu kao da... Kao modela. Ovo što sam video, nisam baš siguran da bi to bilo simpatično da je obučen posebno te neke mini... Odelo, Barberi, kaput, trend. E, da, kaput, kaput, da, odelo, da. Da. Miloša, ti? Da, definitivno. Mislim, stvarno sam imao par dobrih komada koji se meni sviđaju i koji bi nosio sigurno.
Mislim, nije da bi ja mogao da biram, naravno, Revi, ali kako se zove... E da, to je divno to što moraš da što treba reći našim gledaocima, da modeli ne biraju šta se njima dopada i šta će da nose, dešava nego nekada, jednostavno ali dizajneri... Ali ima i toga kad biraš. Ima i toga kada ne možeš da obučiš. Ima i toga kad ne možeš da obuzdaš modele, jer toliko biraju da na kraju uopšte ne znaš u čemu da ih pustiš na pistu, jer bi pet modela obukli na sebe, tako da ovaj... Toga u moje vreme nije bilo. E pa, zaupravo se, da. Evo ti obuci, nosi. E, danas smo zato i napravili ovako, što bi se rekao, vice versa. Inače sam ja danas, gledaoci ne mogu da vide, došao u Barberi mantilu, moja najnovija modna inspiracija za Barber. Imam dva, jedan maslinasto zeleni u kom sam došao, koji je sa Kalinića. Imam još jedan, onaj bež, što se kaže nude boja, koji sam kupio second handu za neke mega smešne pare. Obožavam da ih okrećem na opačke, znači da postava bude napolju, a da kažemo, lice bude unutra. I onda sam mahinalno pogledao na Instagramu i shvatio da to u svetu radi još neko, da ne dam samo to ja. Da, ali ti to možeš da izneseš kao što oni mogu napisati što šta da izneseš. Ja inače, sve što bi mi dali da nosim na tim revijama, ja sam nosio i trudio sam se da što je to ružnije i gluplje, da ga ja što bolje iznesem. Pa to je čitava... Čak sam tako i voleo, mi daju neku... Ajde od mene, daj, ajde. Ja to iznesem i napravim nekakav spektakl od tog jednog modela i onda oni koji, jao, vidi ti, tako je to. Voleli biste da radite za tog i tog dizajnera? Kad sam bio model, voleo bi da sam radio za Saint Laurent, za Barberi, to tad nije bilo. A moda koju ja volim, najviše, ne znam li još uvijek postoji, to je Marlboro Classic, ne znam ko to stoji za toga. To je malo western moda, a ja sam veliki fan westerna. Ja vozim i motor koji zamenjuje meni konja. To nije konja, je motor i tako dalje. Paul Ziller je imao divna odela svevremeno i ne samo odela. I tako dalje, tako da ovog trenutka ne bih mogla setim baš neku još... A u današnje vreme? Pa u današnje vreme stvarno ne pratim modu i ne znam, ne znam ko je to taj muški, da kažem, dizajner koga ja nešto posebno volim i tako dalje. Ne mogu da vam odgovorim. Armani? Armani... Ne kažem to, da. Armani, okej. Vas dvojica nam delujete kao da biste bili fanovi Armani. Da, Armani, ja sam zaboravio. Armani je postojao moje vreme i postoji sad. Ima tu, ima i ovaj, kako se zove, Versace. Versace, dobro. Pa to je njegova sestra, sad Michael Kors. Mislim, ona ostala kretna dizajna. Pa ja sam baš te da kažem Armani, je nekako više moj target za... Tvoj fazon je Armani. Da, za nam. Misliš, to bi bilo u prevodu tvoji Armani vole Armani. Ali nije, to bi je čudno da bi ti se opredelio za Armani. Pa što? Ti si mi više onako slim i fit da bude, da to puca. Pa dobro. Ako Armanija ne puca. Ali Armani exchange, dolaze do razmene. Može. Pa ne znam, ako pričamo kod nas, onda... Složio bi se za Paul Ziller, stvarno imaju te revije dela koje su... Ja generalno volim revije sa delima. Mislim da Boško isto radi tu taj dobar posao. Da, ti uvek radiš Boškovo revije. Da, njemu je to super. I radio sam za Vasilja Kovačeva, on isto čovjek izbacivao neke dobre komade ranije, tako da... A kaži nam, jesi ti imao prilike da putuješ, pošto u vreme Đorđa Cortine, da kažem, Đorđetove manekenske, izuzetno, da kažem, popularne karijere, se nije toliko išlo u inostranstvo kao danas. Ako se otišu, onda su oni tamo totalno živeli. Nije bilo kao sada, ovog odlaziš na par meseci, ugovor, ne. Da li si ti imao prilike da putuješ po svetu, pogotovo na tržište Indije, pošto mislim, ja da sam buker sada, ja bi to odmah bukirao za tamo, i eventualno neke Azije, ne kompletne, ali tipa Tajland, ako možeš da uđeš u stvari, Kuala Lumpur, Singapur, ali za Indiju si mi... On je kao rođen, misliš što je malo tamnoput. Nisam u tamnoput, totalno je taj face. On me inspirira kao Irena Krstić. Njih dvoje bi poslao u Indiju. A možda bi potpuno promašio. Možda bi oni rekli, pa nama oni ne trebaju. Ali nije, on je Bollywood. On je samo visok, ali... Nema tu greške. Trebao sam vidjeti prošle godine baš za Inegu da radim u Indiji. Ali su neki splet okolnosti izdešavao da ja nisam mogao da odem. Ali nisam išao od jedno 10 godina napolje da radim. I on može da radi u Grčkoj, super. On ima i Grčku. FH, to Parakalo. Da, Parakalo. Yes. Parakalopoli, Djeva Sirio, Kunupi, Miga. Ko je
su vaše omiljene koleginice super modeli? Domaći, strani. Ja smatram da je ranije to bilo mnogo sve bolje i kvalitetnije, jer realno svi smo znali ko je Cindy Crawford. Dobro. I Naomi Campbell, i nekako su one bile omiljene, da kažemo, svima nama kao modeli, ono, i da kažemo ikone, eto, modne ikone. A sad ti Gigi Hadid nije omiljena? Ja ne znam da li znam uopšte ko je to iskreno. Da li znaš ko je Gigi Hadid? Sram te bilo. Đorđe? Pa znaš što on ima toliko devojaka u Beogradu koje su odvarao da on nema vremena da se bavi Gigi Hadid. A Gigi Hadid sigurno zna ko je Miloš Mićić, veruj mi. Mislim, ako ne zna ko je Miloš Mićić, zna ko je Đorđe. Zna ko je Đorđe. Svi znaju za muškarce s ovih prostora. Vaša Đorđe? To je manekenka koja je i glumica, tako. E, pa tako je, čini mi se, znamo. Ko, Gigi Hadid? Da, da. Ne, ona je mlada. Pa jeste i glumica. Mislim, ona je glumica koliko smo ti i ja. Dobro. Glumi. Jedan od top modela ne postoji zadnjih dve godine kampanje koje Gigi Hadid nije radila. A Peter inače ima najbolju drugaricu, Kaju Gerber, ćerku Cindy Crawford. On se tako s njom viđa po svetskim partijima i onda, mislim, nije se družio s mamom, ali se druži s ćerkom. Pa da, pošto je ćerka najtraženiji model. Ja stvarno ne znam te nove zvezde. Ali iz vašeg vremena, kad biste... Pa to je svakako Linda Evangelista, Kristi Tarlington. Ova... Cindy Crawford, onda... Eva Hercigova možda. Eva Hercigova i tako dalje. Onda čuvena ali, Helena Christensen. Helena Christensen. Znate sad najnoviji trač? I samo još jedno stvar. Samo izvolite. I ona je bila malo maneken, ali posle je bila velika glumica, a to je najlepša plavuša koju sam ja ikad, igde u životu video, to je Kim Basinger. A najnoviji trač sada, da, pošto smo malo pregledali Barberi, deca od Victoria Beckham i Davida Beckhama su bili zaštitna lica, Barbera sva deca, a onda se prošle godine na snimanju upoznao David Beckham sa Helenom Christensen. I to je čuvena fotografija. Tako da Victoria Beckham kad vidi tu fotografiju, nju momentalno hladan znoj oblije, jer niko nije ostao imun na tu hladnu lepotu danske manekinke Helene Christensen. Ja kažem, ne pratim mnogo tu scenu, ali tih 5-6 mega zvezda, to je, mislim da toga nema trenutno. Više tih takvih supermodela nema. Hajde da pogledamo istoriju, modnu istoriju o supermodelima. Upravo. Manekinke su od uvek bile neizostavni deo modne industrije. Njihova lepota, harizma i fotogeničnost prodaju modne kolekcije, kozmetičke preparate, parfeme, a često su i inspiracija modnim dizajnerima. Neizbrisiv trag u modnom svetu ostavili su supermodeli 90-ih, takozvanih Big Five. Kristi Tarlington, Naomi Campbell, Cindy Crawford, Linda Evangelista i Tatjana Patic, koje su poziciju modela uzdigle u sam vrh modne industrije. Istinske vladarke modnih pista i naslovnih strana, superstarovi u pravom smislu te reči, ostaće upamćene po neverovatnoj lepoti, vrtoglavim honorarima, seksipilu i, naravno, legendarnoj izjavi Linde Evangeliste da ne ustaje iz kreveta za manje od $10,000. Tvorcem ovih instinskih superzvezda smatra se kreator Gianni Versace, koji ih je angažovao za reviju svoje jesenje kolekcije 1991. godine. A kada su se Linda, Naomi, Tatjana, Cindy i Kristi pojavile u legendarnom videu George Michaela Freedom, njihova slava je prevazišla modne okvire. Postale su ikone pop kulture kraja 20. veka. Danas, naravno, neke druge devojke vladaju modnim pistama i naslovnim stranama. Priču o top modelima današnjice započet ćemo sa brazilskom manekenkom, koja je sa samo 15 godina osvojila prvo mesto na Fordovom takmičenju Supermodel of Brazil, Adriana Lima. Samo godinu dana kasnije zauzela je drugo mesto na Fordovom takmičenju Supermodel of the World, pre nego što je potpisala ugovor sa Elite Model Managementom u Njujorku. Kao Victoria's Secret Angel radila je od 1999. do 2018. godine, po čemu je i danas prepoznatljiva. Može se pohvaliti saradnjom sa mnogim svetskim modnim kućama kao što su Versace, Valentino, Fendi, Christian Dior, Givenchy. Procenjuje se da ova zanosna Brazilka na godišnjem nivou zarađuje preko $10 miliona. Kada se kaže Victorina Angel, većina pomisli pored Adriane Lime na Alessandru Ambrosio.
Ova brazilska lepotica započela je svoju karijeru kao model sa 12 godina, a odskočna daska u njenoj karijeri bilo je takmičenje u brazilskom Elite Model Looku. Njen prvi značajniji posao bilo je fotografisanje za naslovnu stranu brazilskog izdanja El Magazina. Za Victoria's Secret radila je od 2000. do 2007. godine, kada je magazin People uvrstio u 100 najlepših ljudi na svetu. Njen portfolio dopunjen je i saradnjom sa modnim kućama kao što su Prada, Chanel, Gucci, Calvin Klein, Hugo Boss i drugi. Radi trudove lepotice se isplatio, te tako danas zarađuje oko 5 miliona dolara godišnje. Prvi australijski anđeo Victoria's Secret, ujedno i zaštitno lice trgovačkog lanca David Jones, je Miranda Kerr. U modni svet zakoračila je sa 13 godina, kada je pobedila na takmičenju za modele koji je organizovao časopis Dolly. 2004. godine preselila se u New York, gde je počela da radi za agenciju Next Model Management. Prvi put je dobila priliku da se pojavi na pisti Victoria's Secret 2007. godine, a mogli smo je videti i na revijama Diora, Chanela, Balenciage, Prade i mnogih drugih. Također našla se i na naslovnim stranama čuvenih magazina poput Ella, Voga kao i Harper's Bazaara. 2009. godine Kerr se odlučila da lansira svoj brend organskih proizvoda za negu kože, Cora Organics, za koje je ujedno i zaštitno lice. Njena zarada od modelinga iznosi oko 7 miliona dolara godišnje. Američki top model koji se prvo pojavio na malim ekranima u porodičnom realitiju Keeping Up with the Kardashians je Kendall Jenner. Ovaj reality joj je bio odskočna daska, pa je tako plovila u modne vode sa 14 godina kada je sa agencijom Wilhelmina Models potpisala ugovor. Njen prvi posao bila je kampanja za brand Forever 21. Što se tiče štampanih medija, prvo se upoznala sa Teen Vogue-om, na čijim naslovnicama i se i nalazila, a kasnije smo imali prilike da je vidimo u Elle, Vogue, Harper's Bazaaru, Marie Claire-u i drugim magazinima. Njen talenat prepoznali su i svetski brendovi kao što su Fendi, Versace, Karl Lagerfeld, Calvin Klein, Chanel, Dior. 2015. godine prvi put je stavila krila anđela i stala rame uz rame sa mnogim poznatim svetskim modelima na reviji Victoria's Secret. Kendall se u prethodnoj godini našla na prvom mestu na listi najplaćenijih modela sa preko 22 miliona dolara na godišnjem nivou. Amerikanka koja je sa samo dve godine počela da radi kampanje za Baby Guess je Gigi Hadid. Na modnu scenu vratila se 2011. kada je ponovo počela da radi za Guess, ali ovog puta za odrasle. Nakon što je došla u New York 2013. godine, primljena je u modnu agenciju IMG Models. Sljedeće godine prošetala je pistom na reviji za Desigual. Ubrzo je postala i brand ambasador Maybellina, ali i model za Versace, Chanel, Max Mara, Marc Jacobsa. 2016. godine dobila je priliku da po prvi put zakorači kao Victoria's Secret anđeo. Više puta je bila angažovana kao model koji je krasio naslovne strane Ella, Voga, Harper's Bazaara i drugih. Njena godišnja zarada dostiže cifru od 9,5 miliona dolara. Ovoj listi možemo dodati i ostale modele, koje su itekako obeležile modni svet, kao što su Natalija Vodjanova, Candice Swample, Rosie Huntington-Whiteley, Cara Delevingne i Rina Shayk. Sve dame koje ste spomenuli, iako ne znam, Miloš i Đorđe su sa nama u studiju, da, to nismo rekli po 5000. put. Saznaće. Ovaj smo videli sada u modnom prilogu, a vero, dragi gledalci, verovali li ne, Miloš ne zna ko je Gigi. Gledaj sad Miloševu reakciju kad kaže kako ne, poznam, ali ja ne znam kako se ona zove. A znam. Ne, ali dobro, ne znam imena od svih, ali ja provalili smo te. Uvek. Provalili smo te, pa mi smo znali što ćeš ti nama da odgovoriš. Ne, najbolje da ti takav dečko ne znaš ko je Gigi Hadid. Za kraj, ono što moram da ne mogu da, što se kaže, za ovakve goste nam treba uvek dve emisije. Dugačko pitanje. Upravo. Daj kratko. Đorđe, kakva je nekakva razlika u današnje vreme, koliko imate vremena uopšte da vidite u celoj digitalnoj eri, koliko su stvari moda u potpunosti promenila? Što odevna,
a što modeli koji rade, organizacije modnih revija, jer se i dalje nekada aktivirate i radite revije, nekada posmatrate, dolazite na revije sa vašom predivnom suprugom Oljom. Veliki pozdrav za nju. Znamo da vam je veliki podstrek u životu, predivna dama. Olja je umetnica. Koliko se uopšte u vašoj nekoj viziji ta razlika vidi danas? Ja ne mislim da je to neka velika razlika. Ono što sam ja primetio sam da pojavi se negdje neki modni trend pre, ne znam, N godina, onda se pojavi drugi, treći, ali uvek ostanu ostaci tih starih trendova da se i dalje provlače. Uvek imamo recidive. I provlače se, da. I ja lično mislim da stvarno pratiti modu pošto poto je pogrešno. Moda mora se prilagodi ličnosti. Ličnost kaže ja neću da nosim to, nego hoću ovo, ali da eto, ne budem baš skroz pase, pa ćemo da nađemo rešenje, a uvek ima rešenje. Ja pitanje postavljam Milošu. Tvoja najomiljenija koleginica sa peste? Pa ne znam, imam dosta koleginica. Ne. Možeš, sva su mi deca jednako draga. Znači, s kim najviše voliš da radiš? Ajde. Ili reklamu, ili već nešto. Dobro, Irena, u kojoj smo pomenuli, ona je stvarno super. Krstička. Da, ona mi je stvarno, od kad sam krenuo, super smo drugari. Lepa energija, imali smo zanimljive neke projekte zajedno i revije, tako da nju bi recimo izdvojio. Super. Đorđe, Miloše, puno vam hvala. Nadamo se da vam je bilo lepo. Uvijek. Kratko nam je, mi bi voljeli da bude još duže. Ali nama je prođe uvijek, 45 minuta za čas. Puno hvala. Hvala vam što ste došli, što smo se divno ispričali, što smo evocirali modu nekad i sad. Veliki pozdrav za vas i gledajte nas u sledećim modnim filozofima. Ćao. Prijetno.